toaletu, po točkova. Zamotali i sad stojim u redu. I sada, naravno, ja kao osoba s invaliditetom imam pravo preko reda da pređem, ali zbog prizora pred sebe, ja u potpunosti zaboravim na sva svoja prava. Molim to, krijem se, pa ne... Nemoj me pušta, bogat, ja mogu čekat. Ja mogu, ja sjedim, nije mi teško, mogu ja čekat. Znači, nikakav to problem nije. A onda imaš drugu situaciju. Imaš onda drugu situaciju, ja isto tako čekam u redu i zbog prizora ispred sebe koji mi se i ne sviđa, kažem izvini vaša majke, ja imam obaveza, moram ja prvo svoje obaveze, završi taj ti Simona. Tako da nekad se sjetiš svojih prava, a nekad se i ne sjetiš. E, hvala vam lijepo. Ja mi hvala ti. Ne, ja hvala ti, znači svoje da što ti hladne ruk. Znaš ti znači, što je, joj, jesu ti stopala hlada. Meni jesu, ne da ni cirkulacija, nije drugi razlog, vjerujem samo cirkulacija.